smo negdje. 48,4, 48,4. Sad ću te ja stići. Čuvaj se. Možeš probat? Probat ću. Jesi dobio plavu zastavu? Ne. Ti? Da. Nećemo moći ispod 48, nema šanse. A možda budemo sad. Motoru je zvuče isto. Da, sad ću još malo žešće, možda uspijem 48,0, evo, možda. Nije onda super. Možda najbolja vremena radi. Ma da, Sad je vreme. tek u ovome? Aha, super.
je palo, tamo. Vozi. Crveni poklopac. sam prvi. 48,2. Dobre, dobre. Brže si. Vremena.
Dakle, di ona kapica je pala, kuži, tu smo malo izgubili. Da, to nas je malo Tak da, ono, to skoro. nas je... Dobro, otkotrljalo se kasnije sa strane. Da, udarali su kuži. A nije više toliko smetalo, zato je ostalo tamo. Da je bila još jedna vožnja, onda bi 48-0 bilo. A mislim, sve brže i brže kužiš. Da, Ono. moguće da.